moramo biti svesni da postoji i određena doza sezonalnosti u tim zahtevima, jer prošle godine nemali broj lažnih azilanata je prošao granicu za vreme leta, čekao da prođe tih 90 dana i onda zatražio azil, tako da su se oni pojavili kao podnosici zahteva za azil negde u oktobru, novembru, decembru mesecu prošle godine. Na nama je da ovog leta izbegnemo isti scenario i zbog toga moram da kažem našim građanima da će naša policija na granici, češće nego što je bio slučaj do sada, tražiti dokaze cilja putovanja, kontakata u zemlji koja će se posetiti, dokaz da je socijalno osigurana ta osoba ili grupa sa kojom ide, da imaju kupljenu, plaćenu povratnu kartu i da imaju dovoljno novca za vreme njihovog boraka u šengenskom prostoru. I na taj način već više stotina ljudi je odbijeno sa naših granica u poslednje dva meseca.